alejar. Ćao, čao, evo nas u novom klipu, opet smo na stazi, ali trka nije iz naše discipline. Svako od nas je kao klinac poželeo da bude Brana Mitrović Plojit, tako sam i ja, pa evo došli smo na autocross trku. Došli smo na finalnu trku autocrossa u Bečej, a mene je pozvao moj prijatelj Vid Zubić, koji je imao jedno slobodno vozilo, Opel Astru. Nešto totalno kontra od mene, prednja vuča i blato. Ja sam navikao zadnju vuču da vozim i po asfaltnoj podlozi. Tako da došao sam da se oprobam u jednoj novoj disciplini. I provozao sam već neki krug. Mogu da vam kažem da je prezanimljivo. Druga stvar je što mi se sviđa kakva je atmosfera na ovim trkama. To jest, do sad sam bio samo gledalac. A vidjet ćemo kako će se ja snaći u toj ulozi. Postoji 6 ili 7 klasa trka na autokrosu, podeljeni su po kubikažama. Ja sam u najjačoj klasi na prednju vuču, to je do 2000 kubika, a Vid Zubić vozi zadnji pogon, tu je ograničenje auto da bude 2.0. I tu je šampion već 2 godine, vidjet ćemo šta će ove godine uraditi, možda i osvoji zlatnu kacigu. Pored Vida, u klasi sa zadnjom vučom, vozi Nikola Ilić Debeli. Došao je samo radi zabave, ne bori se ni za kakav plasman ovdje, jer nije vozio ostatak sezone. U Bečeju se prvi put vozi autocross, ovo je nova staza koju ostali vozači nisu vozili, tako da možemo da očekujemo neočekivano. Za sad mi se sviđa kako izgleda, a sigurno će se svidjeti i gledaocima, jer ovdje je ovaj nasip sa kog mogu da vide kompletnu stazu i sva dešavanja na njoj. Idemo do boksa da krenemo da pripremamo kola i ostanite u klipu. Auto ide bok ti jebote.
javlja se posle kvalifikacija. Vozili smo dve kvalifikacije. Na prvoj kvalifikaciji sam bio drugi, što je dosta dobar uspeh s obzirom da su ovi moji prvi krugovi sa ovim autom i prvi krugovi na blatu. Menjaju se uslovi konstantno na stazi, zalivaju stazu da bude veće blato, ima delova gde je suvo, gde je blato, tako da bukvalno ni jedan krug nije isti, jako je teško se vožnja unapređuje na tome, iako izgleda lagano. Svaki krug bukvalno se tražim i ona mora u sekundi da se reaguje, ne možete se namestiti za krivinu ranije, jer već je tu iza vas sledeći auto koji vam diše za vrat, kura vas udara i ostalo što je u ovom sportu dozvoljeno. Nije dozvoljeno slupavanje, okretanje automobila, ali to tako sitno čukanje, naslanjanje jeste dozvoljeno. Nisam ni spomenuo koji tačno auto vozim Opel Astra 2.0, Opel C, GSI, tako već, nisam siguran. Znam samo da je 2.0. Opel Astra radi dobro, s tim što u drugom kvalifikacijalnom krugu, u pretposlednjem krugu mi se ugasila, spalo mi je neko crevo sa usisa, pa sam stao i u drugoj kvalifikacijalnoj vožnji izgubio poene. Tako da imamo još jednu kvalifikacijalnu vožnju, to jest tim kvalifikacijalnim vožnjama se borimo za mesto u finalnoj trci, gde ćemo voziti, ja mislim, 7 ili 8 krugova i videti na kom mestu smo danas. Kao što sam spomenuo, nisam bio zainteresan za ovaj autocross, pošto volim trke po asfaltu, ali ko sam pre, ne znam, 5 godina, na primer, doveo Vida na drift, zarazio ga driftom, morao da se osveti i zato me i doveo na autocross, ne bi li me namamio da vozim i ovo. Pored toga, dobio je nadimak Teča, jer je bio stariji od nas. Ali pošto sam sad ja u njegovim godinama morao da napravi nalepnicu da se osveti. Tako da ne zameram ni njemu, ni Sticker Planeti što su se potrudili oko ovoga, ali neću ni ostati dužan. Gotove su kvalifikacije, prvo mesto na ovim kvalifikacijama, 5 krugova borbe, izbio sam na prvu poziciju. Iako sam sad skinuo levo staklo, mi bude unutra malo hladnije, da bi imao više vazduha, ulazi prašina i to, ali bukvalno ništa od toga ne osetite dok ne izađete iz auta. Verovatno vidite i po meni da sam još uvijek pod utiskom, tako da idem da gledam ostale i ostaje nam još finalna vožnja. We'll be right back.
ajde trezeni, daj da popiješ. Pa jebam ko ti se zapuša. Šta će povijek? Oj, nema navika. Poslednju kvalifikaciju trke sam završio za prvo mesto. Ostaje nam još finalna trka, ali izborio sam za dobro start u toj finalnoj trci. Ostaje da odvozamo još tih 8 krugova i da probamo da pobedimo. Auto se sad radi savršeno. Nikola i Vid su popravili svoje BMW, tako da i oni su i dalje u igri. Vid se bori za šampionsku titulu i na ovoj trci, a Kosovi bit će prvak u svojoj klasi, tako da ostanite u klipu jer zabava tek počinje. Završio sam na drugoj poziciji, imao sam više kontakta na stazi, udarali su me sa strane, evo, nazad. Uspio sam nekako se izborim sa tim, ali ovde na jednoj krivini sličnoj boksu. Vozač ispod mene se krenuo, se okreće, na to sve ja nisam imao gde, dodao sam i on se okrenuo do kraja. Nastavio sam, prošao sam to i posle toga sam vozio još, ne znam, 4-5 krugova, dobrih krugova, ako ništa atraktivnih za publiku, jer svaki put smo ulazili u driftu u krivinu, iako je prednja vuča, tako da bilo je prezanimljivo. S druge strane, uspješno u drugo mesto sam, prvi put sam na stazi u autocross autu i to je prednja vuča, tako da sam autocross kao disciplina je jako zanimljiv. To je najzanimljivije deo je na stazi u samim kolima, a pored toga i ovde u boksu je onako drugarska atmosfera, peku roštilje i tako da se dokupno uspustavljike. A sad idemo da navijemo za Vida, da mu nekako pomognemo da osvoji tu šampionski titulu i vidimo se u kasnije. We'll be right back.
Kao što sam rekao, uspešan vikend, nosimo kući dva pehara, ovo je za moje drugo mesto, a ovo je klubski. Pored toga, hteo bih da se zahvalim i Olji što prolazi kroz kadar, nema veze. Pored toga, hteo bih da se zahvalim posebno Vidu Zubiću na pozemljenom autu, koji me je služio skoro savršeno dva dana, i našem matičnom klubu Somborska arena, koji mi je omogućio licencu i sve ostalo što je trebalo da vozimo ovaj vikend. E, to bi bilo sve za ovaj klip. Stisni taj subscribe i vidimo se u nekom od sledećih videa. Hakujte se! E, Molja, pa što si ljubomorna žena je?